do 3. avgusta u maloj galeriji u Jadranskoj ulici priređena je izložba fotografija autora Marijana Mišića. Recite mi, kako su nastajale i koliko su nastajale ove fotografije? Pa, ova izložba počinje da se stvara 2006. godine. Sa kupovanjem nekog prvog digitalnog aparata i eto 10-11 godina se polako gomilaju, peglaju, doteruju fotografije. Koliko vidimo, ovde su sve putnici iz voza i kako su nastajale te fotografije? Pa, znate kako, neka moja davna sećanja, lepa sećanja se vezujem za putovanje vozom. Ja sam naučio da čitam u vozu. Relativno često smo putovali vozom i onda je došla odmah na ideju da se mojim roditeljima na neki način odužim jednom takvom izložbu. Ovde su prikazani ljudi različitih generacija i u raznim, da tako kažem, stanjima, ali i u raznim pokretima. To je voz, to je putovanje. Jednostavno, izložba nosi naziv Saputnici. Znači, ja nisam lovio ljude po vozu, da tako kažem. Ne, to su ljudi koji su sedeli preko puta mene i ono što je život i putovanje donelo, to sam zabeležio. Dakle, to su zaista bili vaši saputnici. Apsolutno, znači to su ljudi koji su bukvalno sedeli preko puta mene, koji su delili istu sudbinu na našim železnicama. Šta ste nalazili zanimljivo na njima? Kako ste očitavali njihove živote? Ponekad je čovjek i nije svestan u momentu šta ga je to privuklo. Ponekad radimo i tako što snimamo, pa hajde da nešto zabeležimo. To su vrlo izraženi likovi. Jednostavno, ja sam morao da reagujem. A to šta oni nose, kakve sudbine nose, mislim da se može videti iz samih fotografija. I svako neko protumači njihov život kako hoće. Protumači naravno, u skladu sa svojim nekim emocijama, a voleo bih da i ove fotografije pokrenu neka sećanja, neka vremena kada su ljudi više putovali vozom, pa nadam se da svako od nas može da pronađe neku fotografiju koja bi ga asocirala na neko putovanje. Maločas dok smo se dogovarali oko intervjua, rekli ste da ste već bili u Aranđelovcu. Po nekoliko osnova, pre svega ovde sam bio najranije kao košarkaški trener, dovodio sam decu na treninge. Ovde sam sa grupom F5-6 imao jednu klubsku izložbu, da bi pre 3 godine ovde kao jedan od učesnika simpozijuma fotografskog sa 10 autora iz cele Srbije bio ovde i ovde zaista uvek rado dolazim. Da li će Aranđelovčani imati priliku da vide još neke fotografije iz neke druge faze vašeg života ili vašeg putovanja? Pa svakako, dogovor načelni je sa gospodinom Arsenijevićem postignut. Da već negde na jesen sa još jednim mojim prijateljem napravimo izložbu minijatura. Osim toga, ta saradnja će se, ja mislim, nastaviti i narednih godina, jer kažem, divno je što imamo priliku da u ovako lepom prostoru prezentujemo fotografiju. Pa će tu biti mesta i za neke moje buduće radove, a i za radove mojih kolega, prijatelja, vrsnih fotografa. Vi nosite zvanje majstora fotografije Fotosaveza Srbije. Recite mi, kada ste dobili to zvanje i otkuda ljubav prema fotografiji? Zvanje sam dobio 2014. godine, a ljubav prema fotografiji nastala je, rekao bih, možda i slučajno i spontano. Prvo, zato što ja želeo da budem crtač stripa, jer sam na stripu odrastao. Međutim, vrlo brzo sam shvatio da mi tu mesto nije. I onda je fotografija postala hobi, pa onda ljubav, pa pasija, sad je potreba. Jednostavno, ne znam kako bih reagovao da neko mi zabrani da se bavim fotografijom. Verovatno bi se loše proveo.